intervju za razgovor za posao. Najbolje na svetu. Najbolje na svetu. Maki je sada ovako i ovako se nema da vidi da li nešto, da li sve okej u dvorištu, pošto sad bili u onoj kući koji smo toliko bila divna da smo je zvali Crack House, odnosno oni, pa sam ja to nasledila. To je bila kuća koja imala jako lepo dvorištance, ali one stvarno zvali smo Crack House s razlogom, jer baš je delovalo kao da to... A da, sve jedno što uzmeš kuću sa idejom, a da, korišćemo mi dvorište, tu ćemo roštilje, bleje, svaki čas, pa da, ako je 3-4 puta to bilo. Kao kuća za 200 evra sigurno je mnogo lepo, nemoguće je da nije, ono, da nešto fali kad je tako jeftina. Da, da, a intervju za posao, ja sam došla njih da upoznam, tu su bili Viktor... Izvini što te prekidam. Teo li da se vratim samo malo nazad, zato što sam negde razumeo, sad ispričaš me ako sam pogrešno shvatio, ti si Viktora kontaktirala i rekla ako znaš nekog za posao, da. To me interesuje, da li si u tom trenutku ti ranije ikada tako bi nešto uradila ili je to bilo, imala si tu slobodu. Pa imaš ono survivor mod, mislim, posebno kad radiš od projekta do projekta, uvek si u fazonu, brate, sad sam izašla iz jednog, a javio koji uleti nešto drugo, jer nemaš drugog načina, mislim, ako nisi sve vreme na plati, još si mlad, nisi prepoznat svuda, pa moraš da se javljaš, jer kaže, postojim ja, mogu da radim što god treba. A meni u tom trenutku, ja sam Viktora i Marka znala, jer sam ih cimala za Fist Radio na FDU, kada budu gosti, i ostali su mi na Facebooku. I ja sam njih dvojicu precipirala kao neke super cool ljude koji rade neki super posao, i pre svega normalne. I ja sam bila potpuno, okej, ajde ih pitam, možda oni znaju nekog, kao da mu treba bilo šta. I kad je Viktor rekao, nama treba, trenutno ne treba niko za pisanje, ja sam bila potpuno, vo, kao fuck, nemoj sam me zovu da pišem, mislim, primarno se ne bavim time, kao mogu ja sad da učim, ko će me uči, mislim, treba da dođe neko da radi. Da, to i meni pozit. Pak. Da, i onda se javio posle nekog vremena i pofusno, otvorilo nam se mesto, pošto je kolega koji je radio posao koji sam ja preuzela, odlučio da ode dalje. I tako je to i krenulo, mislim. I, ja bi samo uletim... pa bio si valjda na tom. ne, ali to je nevjerovatno, mislim, ja neću kažem nešto, verujem u sudbinu, ali stvarno se dešavaju neke situacije koje se tako poklope. I ja se sećam, nisam znao je to Fist Radio, znači ja, čega se ja sećam? News je na početku nekom i mene zove neka devika sa FDU da dođemo, Viktor i ja, na neki radio na FDU, znači koji će slušati tu emisiju fazom 40 ljudi, kao nula motivacije. Ali još uvijek smo bili mladi, imali višak vremena, nismo što imali porodici, ko ide? Naravno da će da odem na FDU da pričam u nekom radiju koji neće niko slušati. To mi je velika... Ej, nemoj tako, to je vrlo slušan radio. Ajde, molim te, dobro. U studentskim okvirima. Ok, znači... Jel postojiš? Ja sam bio velika zvezda u studentskim okvirima. Uglavnom, ja se tog uopšte ne sjećam. Znam da nas su neke dve devojke intervjuisali, se uopšte ne sjećam te dve devojke, mislim, žao mi ako gledaju kako se uvrediti, ali ja se sjećam, Jelisaveta nam prilazi u hodniku i ona prilazi da se upozna sa nama. Ona je toliko bila prodorna i toliko je bila samouverena, ona je bukvalno pokidala. Ja sam rekao, prvo, Viktor, jesi ti provali ovo devojka? Ona će poješći ovaj grad, ova devojka, ja nisam vidio neko s takvim samopouzdanjem. I meni je ostala kao neka mlada devojka koja kao toliko je dobra u tome, toliko veruje u sebe, toliko je nekako, toliko dobro priča. Bukvalno sam onako, nisam sreo neko koja je toliko ostavio jako utisak na mene, ali meni je super, ja sam nju memorisao telefon Jelisaveta FDU, što je dan danas Jelisaveta FDU. I ja sam nju sreto kasnije u gradu, se vidimo tu i tamo nekad, ali nisam, možemo se vidjeti u tezgi jedan put. I znam kad je Viktor... rekao, kada je sveći ono ili savete, kao rekla mi traži posao, ja pomislim kao, jao, kako bi bilo super kad bi ono radio s nama, jer kao devojka stvarno sjajna, ali nema poziciju. Nema poziciju. I bukvalno 3 dana nakon toga što je rekao, kolega Bane koji je, ja sam naš drugi posao. I to je bilo tako, sad je prema njemu glupa reakcija, sad kako ti kolega kaže da napuštam posao, svi treba da ono buduće za ne žali. A ti kao, jesi, jesi. Ja znači. Mislim, jesi, ali on kako to rekao, Viktore, aj zove ili savete, tamo ne u sad imamo, znači. Nadam se nisi to pred njim rekao. Pred njim se rekao, nema mi taj neku kočnicu za te stvari, jer mi je bilo nevjerovatno kako sam ja pomislio par godina ranije kako je bilo super kad bi radili s njom nekad, jer stvarno je ostavila sjajan utisak na mene. I onda mi je bilo smešno kad je Jelisaveta počela da radi, kad je ona zapravo rekao koliko ona baš nije toliko samouvereni, koliko ona apsolutno često sumnja u sebe, jer ona na tom razgovoru u hodniku za tih 3 minuta potpuno mi prodala neku priču koja je ona skroz drugačija, ali nema veze. I onda, ti sad dalje pričaju o razgovoru za posao, uglavnom dolazi Jelisaveta tog dana na kao razgovor za posao.
A što je najluđe, ti to nećeš da kažeš, ono je, samo si nagovestila, ali možemo da ispričamo. Mi imamo kuću sa dvorištem, malo, slatko je to dvorište, stvarno. I tog dana, znači, mi smo tu fazom 2 godine, tog dana, Viktor i ja dolazi žensko na razgovor posla, znači mi smo, ono, muška, mi smo muška firma kao tu i kao neka raspala kuća da je ono 4-5 muškaraca, pa i kad dođe Kesti 6-7. Da. I kao dolazi žensko na razgovor za posao, aj malo da sredimo u kući, aj malo da sklonimo đubre, da nešto usisamo, samo sredimo dvorište. I sad Viktor i ja sklanjamo neku garnituru, onako ono lišće čistimo. I Viktor stoji i kaže, jebote koliko velik miš. Ja se okrenem i kao ne vidim ništa. Rekao, koliki je Viktor miš? Pa toliki. Rekao, pa moram ti kažem da mislim da to nije miš ako je toliki. Mi provalimo tog dana da imamo pacova u dvorištu, a ona dolazi na razgovor fazon u 3 popodne, mi u 1 provalimo pacova. A ja, ako se nečeg plašim, to su pacovi, znači, stvarno, i što kaže li savjeta, ja sedim, onda veoma mirno pričam. One naspram mene, a iza mene je dvorište, i kao, ono, stakle na vrat, ja se bukvalno okrećem, vidim da ću vidjeti pacovčinu neku. Tako da je, tako je, to je bio uvod u razgovor za posao, a ti možda nastaviš dalje. Da, ali znaš kako on sam uvedno sedi sad, on, Viktore, poslaće nam CV, a Viktor ovako se kaže, pa nisam ga tražio. Ali on je slikao autorite i kaže, pa dobro, poslušaš vam za to mi to pogledaj. A ja sam imao liku, da, ja sam malo zabavio, ja sam pitao, gde vidiš tebe za 5 godina, da. Kao kako je zamišljen razgovor za posao. Da, da, to je bilo super zato što nije bilo tih, bilo je zajebancije na tu temu kako vidiš tebe za 5 godina, ali ja sam se užasno istripovala da sam mnogo istrpela, zato što sam ja baš ona sela i prosila svoju dušu i koliko mi je bilo teško i što mi se sve dešavalo i koliko ja nisam više mogla da izdržim i onda sam pozvala, fuck, brate, to se ne, sigurno ne priča. Radit ću za 100 evra ako treba. Nije uopšte. Mi smo se tad, prvi put onda smo otišli posle dan, dva, da kad su se slegle emocije, razumeš, i pacova. Kad je pacov, rip legendu. Otišli smo na sigurno mesto da razgovaramo o ovom kao tehničkom delu plata i tako to, ali taj prvi deo, ja bukvalno je delovalo kao, oni su bili nelagodni zbog tog pacova i ta kuća koja se sad tu sređuje, ali mislim i dalje u mojoj glavi sređenog nije, ali potrudili se, razumeš. Da. I sad razgovor što oni tebe da pitaju, ja prvi put ću da radim to što ću sad radim kod njih, ali ja sam u fazonu, ja sam rešena da naučim, brate, nije to sad neka kvantna fizika, ali, ono, pokidaću, šta moramo, mislim, jer moj... A dobro, ja sam razumio, ti si opet ušla u marketinga, došla si iz te priče, da, u suštini, ja nije ti nepoznata varijanta. Da, ali ja nikad nisam radila, ono, u tom smislu, sajti, prodaju tekstova, banera, meni to bilo... Native tekstova. Meni to bilo vrlo, ono, znala sam, ali kao, ništa sad ja tu da mogu da, a vrlo to, znaš kao, budućnost cijela firma, otprilike, nema presije, ali budućnost dosta zavisi od toga koliko prodamo. Da, mi smo to umali da podržimo, rekli smo, slušaj, ono, od tebe zavisi, ako ti zajebeš, mi ćemo morati da damo otkaz i da zatvorimo firmu, tako da smo startu baš, i makice jasno, pomogli da. Time. Da, apsolutno. Koji je ulog? Da. Mi i naše porodice zavisimo od tebe. Ali nekako super je bilo, zato što mi smo, ja sam, kako bih rekao, nasledila ono što je bilo, što je postalo u tom trenutku od oblika oglašavanja i tako dalje, ali je super što smo mi tokom vremena onda krenuli zajedno da razvijemo neke druge, pa na primjer Instagram koji, znači, nismo ni imali nešto ni puno pratilaca, krenuli smo da guramo, pa je onda sad i to nakon 4 godine prostor koji mi možemo isto da monetizujemo. Da, da. Onda smo razvijali YouTube. Pa to su matorci, bre, što su odrasli na Facebook. Da, mislimo, dobro. Kada vidiš kakve Marko mimove pravi na Instagramu, a čekaj, TikTok? TikTok ne dobacujemo, to je čak ili savjet amatora za TikTok. Da, da, ja sam u fazonu otvorila sam njuzu i uspjela sam da nas ukanalim zato što sam zaboravila šifru, pa je devojka... Dobro, ja sam razumio 20 nešto. Kao što rekao, najodgovorniji osim ako sam vidio, znači, devojka vlada svim. Imala sam, ali ova devojka kad je preuzela mreže, jednostavno nešto nije radilo i mislim da je otvorila novi i ona sad to cepa, kači reelseve, ja to ne dobacujem, ja ne vidim sebe da ovo radim, njih još manje, da sad zajedno mislim, to sad radimo. Mi banalizujemo i jasno zezamo i sa decom da je TikTok samo neke koreografije, džuskanje, TikTok nije. Je mnogo više toga, ali tako svima nama prvi kontakt sa TikTokom su bili ti neki klinci koji nešto rade, neke challenge, kao baš ne vidim sebe u tome, ali da... Idemo ka tome, ali nikako, ono, kao da je Instagram, da je to naš maksimum. Mi koji imamo sada, koji smo sad u ranim 40, nama je to naš vrhunac, ono, mladosti. Pa da, baš i kod, koliko mi ne koristimo potencijal nekada kao vrhunac, koji odradimo kada pričamo u kameru telefona, kao, da. E, ljudi, krenuli smo, evo smo u kolima, stižemo u 7, kao, vidimo se, čao, i to mi je kao, a ljudi se stvarno cimaju sad kao, da, pričaju, ne, ali mi to
ne radimo verovatno zato što sve što imamo da kažemo i uradimo ili napišemo, uradimo na sajtu ili na YouTube-u. Sad šta ćemo nas dvoje za kosem? Ćao, s drugari. A dobro, to je vlogerski. Vole, vole, samo nama. To je sve isto. Dobro je efekt nije da ti kažeš, ej, ćao, krećemo sad za Kragujevac, nego da okačiš na Facebooku, večera smo u Kragujevcu. Ne, jeste, tako, ali, ljudi vole više. Ali... Mada i mi sad, ja gledam po sebi, ja ranije zaista nisam volao da se snijem i da pričam, ali kako snimamo podcaste non stop, nije mi toliko strano više da pričam u kameru. Pre par godina bih imao malo barijeru, ja sad kako će ispasti, šta ako nešto promrmljam, šta ako ne znam šta uradimo, bože moj. Da, ali super, na primjer, ako nešto se upakujemo da treba da uradimo, a u saradnji sa, na primjer, nekim klijentom, onda to moramo da uradimo i naravno da ćemo se potruditi da to bude do jaja. Ali ono što nikad samim ne bismo radili, možda nam da vetar u leđa neki projekat ili neka ideja što smo osmislili i onda krenemo da gruvamo to tako. Kao što je na kraju dana bilo i za podcaste, mi smo snimali vrlo neredovno. Znaš, snimamo ponedeljkom, pa onda snimamo za 3 nedelje u četvrtak, pa onda ajde svakog mjeseca i onda naravno se to odražava i na gledanost i na broj subscribera i na sve ostalo i na našu dinamiku. Ali čim se ti nekako posvetiš i kažeš, ok, svakog ponedeljka, šta god da se desi, mi snimamo. Eventualno utorak kao ako je baš frka. Da, ali mora ići u sredu podne. Mislim da to... I ljudi vole da imaju Absolutno. Tu svest. Ono, mi smo ipak svi odrasli na televiziji. Ti znaš da je neka emisija tad i tad i ti znaš u sredu podne News of Podcast, ti ne moraš da ga gledaš, ali mislim da ljudi vole da znaju kad šta očekuje. Da. Evo ovako,